tim je i najmanji, ja mislim da nema manji danas. Znači, nas troje, Milena Krstić iz elektrotehničke škole Nikola Tesla iz Niša, kolega Boško sa Vojne akademije i ja, Nataša Popović, takođe iz elektrotehničke škole Nikola Tesla iz Niša. Naš tim od tri člana smislio je za danas dve, znači, igrice, jer svrha pravljanja igrice jeste baš i prodati ih, jel tako? Nije sve u parama, nego ima nešto i u novcu. Jedna je, znači, igrica, kao što vidite već, mislim, možete da zamislite otprilike šta je u pitanju. U pitanju su, znači, memorijske karte, s tim što trebalo bi da naučite... Da prodamo aktivu stranih jezika. Da, trebalo bi da naučite japanski. Jer ovu kartu treba da spojite sa nekim brojem, a sa kojim to već vi treba da, otkrivajući, znači, svaku kartu, zaključite, znači, ne samo da igrate memorijsku igricu, nego učite taman japanski. I kolega Boško je smislio, znači, gratis igricu, jednu platite, dve dobijete, jedan za teškite, a sad će oni da vam pokažu kako te, znači, igrice izgledaju, i ja mislim da ćemo prodati ovo neko. Znači, kod ovih memo karata mi nismo crtali dijagram toka, prosto smo delove koda kopirali i kroz komentara objašnjavali šta oni rade. Nazovemo to pseudokod. Znači, imamo prvo klasu karta koja u sebi čuva dve sličice. Znači, sliku i pozadine karte i prednju sliku karte na kojoj se vidi šta je i, naravno, ime te karte na osnovu koga se postavlja stavlja na tablu. Šta radimo? Znači, ovo je konstruktor za kartu koji dodeljuje te slike objektu i ime objektu i postavlja, početna postavka karte je na pozadinu. Znači, ono kako se prvo karta vidi, vidi se njen zadnji deo. Klasa ima dve statičke promenljive koja broji koliko je karata trenutno otvoreno i pamti koje su trenutno otvorene karte. Dalje, šta se dešava, znači svaki put kad kliknete na kartu, šta se dešava zavisi od toga koliko je trenutno otvorenih karata. Znači, ako trenutno imate otvorene dve karte, naredni klik sve karte vraća na leđa, da kažem, na pozadinu. Ukoliko nisu otvorene dve karte, već samo jedna ili nijedna, onda se ta karta na koju ste kliknuli okreće na lice. I, naravno, odmah čim se okrene na lice, ubacuje se u onaj statički niz i povećava se statički broj otvorenih karata. Sada kada je otvorena karta, pita se da li su otvorene dve, da bi ih on uporedio, i metodom per found određuje da li te dve karte odgovaraju jedna drugoj, i ako odgovaraju, posle određene zadrške vremenske, te dve karte se brišu sa scene. Na kraju, naravno, posle brisanja karata, broj otvorenih karata se vraća na nulu da bi se tražio naredni par. To je suština traženja. Ako kliknete na kartu koja je već okrenuta na lice, ona se samo vraća na svoje naručje. Sad ćemo to i demonstrirati. Šta smo sad ovde? A da, ovo su objašnjenje ovih metoda koja sam malo prepomenula. Znači, metoda koja sve karte okreće na naličje. Onda metoda koja upoređuje da li su nađene dve iste karte. Sad, kako smo to realizovali? Praktično, imena karata su takva da 1112.jpg predstavlja par. Tako da prva cifra u nazivu karte u stvari označava da li su karte u par. Naprimjer, jedinica i odgovarajuća slika koja ide uz jedinicu ukrštene su kao 11.jpg i 12.jpg. Tako da kad izvučete prvu cifru iz imena, vi vidite da li su te dve karte u stvari predstavljaju par. Možda je moglo jednostavnije, ali to je nešto što mi probalo na pamet. Naravno, sad ima ovo to ono što se malo prečulo pa smo ga isključili, da ne bi smetali ostalima, znači kada se karta upara, onda se čuje kao i mali aplauz za brat. Sama scena je takva da je formirana kao, ajde da kažem, matrica, znači polje 5x2, na svako od polja smešta se po jedna karta. I u klasi table, odnosno tabla, postoji samo jedno polje, znači to je ovaj niz logičkih promenljivih koji pokazuje da li je neka karta smeštena na scenu da bi se ostvario slučajan raspored karata na početku.
Znači, evo, konstruktor te klase, znači, skreira se novi svet i poziva se metoda koja slučajno raspoređuje karte na tablu, gde je ovde dato i njeno objašnjenje. Znači, na početku sva polja su na falsu, nijedna karta nije raspoređena i onda za svako polje bira se, odnosno, bira se karta i ona se dodaje na scenu, izbor karte ide prosto dok ne izaberete broj koji već nije izvučen, pokrećete random generator i pošto ga smešate. I sad prosto demonstracija kako to izgleda.